Zorane, promijenio sam termin dolaska sve zbog Zvezde. U 6 je utakmica, trening tek počinje, nećete mnogo uznemiravati. Subotica, kaže mi Stepa, iza igrača očigledno jedna od težih utakmica. Mada sve imaju neku svoju težinu. Pa realno, baš je, svaka ima svoju težinu. Ova nam je, da kažemo, nešto lakša. Mene više muči ona sledeća. Od nas očekuje da odigramo dobro, da damo maksimum. Pripremamo se već od završetka prošle normalno za njih. To je jedna jako ozbiljna ekipa, baš ozbiljna pokazala i rezultatima. I za njih i Čačka stoje veliki budžeti. I najave još od početka sezone da žele viši rang. Tako da, eto, za nas je izazov. Očekujemo da odigramo baš dobro. Kako rekli ste prošli put, još ovu, pa da vidimo... Još ovu, pa još ovu. Ono što je još dobro, to je, ajde Čačak. Ta utakmica je nekako bila čudna. Prva, to su oni mačići prvi, međutim, ovo je sad dobar izazov da izmeriš kako naši, ovi mlađi pre svega, reaguju na takve neke teže utakmice. Baš tako. Nama znači, ja ponavljam, ovo je jedan ozbiljan, da kažem, rad, ozbiljan projekat. Jedna dobra utakmica nas čini mnogo boljim, a jedna loša nas neće učiniti lošim. Tako da vidit ćemo ozbiljan protivnik, kvalitetan, tako da, kažem, jedan konkretan zadatak na njima je, kako se kaže, odgovornost, jer one moraju da dobiju. Već je pritisak, rekao bih, na njih nego na nas. Bukvalno na taj način i pričamo. Mi smo, da kažem, u zadnjih par utakmica ovo igrali bolje, dobro i doveli sebe u situaciju da možemo da razmišljamo čak i o tom nekom brejku tamo, ali o tom potom vidjet ćemo, bit će kako će biti. Ono što je problem, neki bih rekao problem da ne utječemo na njegovo raspoloženje, ali što uznemirava mlade igrače, to je kad krenu, kad zaigraju dobro i onda dođe povreda. Dimovski će putovati, nije trenirao i nema ga i na terapijama je i dalje veliku želju i tako da putuje, tako da će biti sa ekipom. Ja lično ne verujem da će igrati, pratimo njegovo stanje dan u dan, ali to je nešto što će se dešavati i pogotovo opet kažem i ovim merama nekim i tako dalje. Što duže izdržimo da budemo kompletni, da imamo adekvatan broj na treningu, zadržat ćemo kvalitet treninga, samim tim verovatno i kvalitet igra. Sutra u podne imate trening, kako si mi rekao, i onda vi ja subotiš. Pa tako, putujemo sutra iza treninga, pomerali smo termin, tako da računamo da smo njima sutra veče, daleko je, baš smo daleko je, s jedne strane na drugu. Baš tako, ali tako je, ima i gorih situacija. Ima i gorih situacija. Putujemo, odmorit ćemo. Čeka nas, vjerovatno, večera, ako ne, sendvič, Bože zdravlje. Tako je. Srećan put, Zorane. Hvala. Pa samo još ovu, pa ćemo da vidimo. Još ovu, pa da vidimo. Pozdrav.